Ok, ljudi, mislim da smo počeli. Uvek ću morati izgled ovo da kažem, moram da proverim jer nekad, kako se zove, ne počnem da snimam i onda bude haos ili mikrofon ne radi kao u prošlom klipu, izvinjavam se za to iz prošlog klipa. Hajde vidimo šta ćemo danas raditi. Dakle, drugo mi je predložio da bude sledeća kako se zove, tema te konverzije, zato što smo načeli tu temu nekako u prošlom klipu, pa hajde da je razradimo malo sada. Pre nego što pređemo na neke if izraze i tako dalje, if neke stvarčice i dalje neke komplikovanije naravno. Ajde da vidimo šta ćemo raditi. Dakle, bavit ćemo se onim problemom iz prošlog klipa. Šta smo imali onda? Šta smo imali onda? Hajde da ostavimo umirujuću neku pozadinu. Šta smo imali onda? Imali smo, kako se zove, deljenje, ali rekao sam da je to celobrojno deljenje, jer mi kad smo podelili onih 15 sa 7, ako se srećate, dobili smo samo broj, koliko se sjećam, 2. Nemamo, dakle, onog nekog dela iza, jer tako, kada bismo podelili 15 podeljeno sa 7 u kalkulatoru, dobili bi 2,1428 i tako dalje, tako dalje. Dakle, mi smo dobili samo vrednost 2. Nismo dobili onaj deo iza zareza. Pa, ja sam tada rekao da kada se deli, ne znam da sam tad pomenuo, u stvari, da kada se deli integer sa integerom, rezultat tog deljenja je int. Dakle, to je neko celobrojno deljenje. Jer da bi dobili zarez, barem jedan od članova, dakle, barem jedan od članova pri deljenju mora da bude tipa float ili ti double, to jest da bude neki tip koji ima decimalan, koji može da ima, hajde da kažemo, zarez, da se tako izrazim, barem jedan, ali mi ćemo se osigurati i radit ćemo to da svaki član bude onog formata koji nam treba. Uglavnom, šta treba da uradimo? Treba nekako da promenimo trenutno format integeru, to jest da u tom našem izrazu, odnosno u tom našem deljenju, samo tada se promeni, kako se zove, tip promenljive, a da zadrži onaj početni tip nakon toga, to jest da ne bude stalna promena. U stvari, da vas ne bi zbunjivao, mnogo, hajde da prođemo kroz jedan primjer koji sam osmislio i onda ćemo popraviti primjer od prethodne lekcije, to jest vidjet ćemo kako možemo da utičemo onda, kako se zove, na naš sam kod. Hajde da vidimo, to jest da ispravit ćemo kod iz prethodnog klipa, tako da bude tačno deljenje. Hajde da vidimo, hajde da kažemo, imamo ovako zadatak, imamo jedan zadačić, imamo neku prodavnicu u gradu i hajde da kažemo da mi prodajemo sada tegle. Hajde da kažemo da jedna tegla košta 200 dinara i da smo za, hajde da kažemo, nedelju dana prodali, hajde da kažemo, 89 tegli. Mi smo prodali 89 tegli za 7 radnih dana, a cijena jedne tegle je 200 dinara. I ja vas sada pitam koliki je dnevni profit, to je dnevna zarada naša. Pa jednostavno, vjerojatno bi većina vas znala, samo pomnožimo cijenu tegle, to jest puta koliko smo tegli prodali, to jest 200 puta 89 i sve to podelimo sa 7, jel tako? I to jeste, zašto delimo sa 7 ili 7 broj radnih dana koje smo radili i dobit ćemo dnevni profit. Hajde da to napišemo u našem programu, pa ćemo da vidimo gdje se javlja možda neki problemčić. Dakle, int cijena jednako je 200, jel tako? Cijena 200 dinara, int, pa hajde da kažemo int, šta smo rekli, količina je 89, to 89 tegli smo prodali i int dani, hajde da kažem dani, jednako je 7, hajde da kažem da smo 7 radnih dana radili i imamo još neku, nazvat ću je double, sad ćemo da vidimo double promenljivu koja je u stvari profit. Nazvat ćemo je profit, ajde nazovemo dnevni profit. Tako. Šta smo onda napisali? Dakle, standardne tri deklaracije celobrojnih vrednosti, dakle za cijenu, količinu i dane. Imamo ovde double dnevni profit. Zašto tipa double? Pa mogli ste staviti i tipa float. Ja sam stavio double jer je double precizniji od floata, pa ćemo njega koristiti, jel tako? Bolji. Dakle, koristit ćemo tip double. Zašto? Pa imamo neko deljenje, već smo kroz samu analizu našeg rada vidjeli da ćemo imati neko deljenje, pa mogu da se jave neke vrednosti sa zarezom, pa smo dali zato da bi se osigurali vrednost naše promenljivi tipa double, to je nešto što može da ima zarez. Pa kako ćemo ovo jednostavno rešiti? Dakle, napisat ćemo dnevni profit i onda ćemo jednostavno ono što smo u samoj analizi našeg problema rekli, jeste samo ćemo pomnožiti cijena puta količina i tako standardno biste i vi sami podelili sa dani
tačka zarez i to je to, tako. Samo ćemo ispisati naš dnevni profit na standardni izlaz, dakle printf funkcija, navodnici, i napisat ćemo ostvareni dnevni profit je 2 LF za double, možete staviti posto F, ali preporučujem LF novi red, ajde da stavimo ovako zarez i stavit ćemo ovdje da se smesti vrednost naše promenljive dnevni profit, tako, tačka zarez. I to bi trebalo da sada ispiše da je povrednost standardni izraz, ajde da vidimo. Pokrenut ćemo compile and run, save sve, tako. I on kaže, ostvareni dnevni profit je 2542 dinara. Ok. Ja mislim, imamo sad ove neke nule, u stvari on je to predstavio samo kao ceo broj, ali pošto smo napisali da će ovdje biti posto LF, to jest da se formatira, to jest da očekuje neki float ili double, on je rekao da će tom broju dodati te decimalne vrste, to jest tačke, nebitno. Dakle, imamo 2542. Sada, hajde da vidimo u stvari koliko bi to izašlo kada bismo u našem kalkulatoru uradili ovo množenje, to je deljenje. Pa, dakle, imamo 200, ali tako, puta 89, to je 17.800 i podelimo sa 7 da vidimo šta ćemo dobiti. 2542, dakle, 2542, ali ovdje imamo zarez, 8, 5, 7, 1, 4, 2 i tako dalje i tako dalje. Shvatate pointu. Dakle, nedostaju nam brojevi iza zareza. Dakle, ovo nije precizna računica. Jel tako imamo? Trebaju nam decimalni brojevi iza. Hajde da vidimo kako ćemo to dobiti. Jer kao što smo i rekli, šta je problem kod ovoga? Zašto dobijemo cijele brojeve? Zato što mi delimo, iako je ovo double, on će prilikom ovog deljenja dobiti cijel broj. A zašto? Zato što delimo cijelim brojima. Tako funkcioniše naš programski jezik C. Dakle, ako delimo, pošto je cijena int, tipa int, to je cijel broj, tako? Količina je tipa int. Kada se ona dva pomnože, opet će dati neki broj tipa int, jel tako? Pošto kada množimo dva broja tipa integer, opet ćemo dobiti neki mnogo veći broj tipa integer, jel tako? Sada, dobro, imamo ovdje, cijela zagrada je tipa int, možemo reći. Dani su isto tipa int. Znači, sve pri našem deljenju je tipa int i jednostavno kada mi delimo int sa intom, to je cijel broj sa cijelim brojem, mi na izlazu dobijemo cijel broj. To se zove cijelobrojno neko deljenje, jel tako? Ili kako već. Sada, da kako ćemo mi popraviti ovo, to je da dobijemo na izlazu tipa float, a da ne utičemo direktno, to je da ne napišemo ovdje sada int, pa umjesto int napišemo float i onda kod cijel zadatak možemo da se nosimo sa tim da je cijena float, da vidimo u stvari da je cijel broj. Šta ćemo raditi? Jeste da ćemo raditi našu konverziju. To jest, kako se ona vrši? Jednostavno. Dakle, ispred naše promenljive u našoj računici ovdje, to jest u našem ovom izrazu, samo ćemo napisati i to će važiti samo za taj naš izraz. Samo u tom izrazu će to važiti što napišemo. Dakle, ispred naše promenljive koje radimo, napisat ćemo kog tipa mi želimo da ona bude tada. Samo u tom računanju. Dakle, mi samo u ovom računanju ovdje ćemo reći da naša promenljiva cijena želimo da bude tipa double ili float. Mislim, oba imaju zareze, tako da će oba proći. I reći ćemo i ovo da bude tipa double, ali tako vidite. Dakle, imamo naša obična promenljiva, samo smo je dodali iza, to se vrši u zagradama. Dakle, imamo otvorenu, zatvorenu zagradu i onda stavimo samo tip promenljive koje želimo da bude. Dakle, ovdje želimo da bude double, dakle cijena će biti double i količina će biti double i stavit ćemo da i dani budu double. Nadam se da me razumete što želim da kažem. I sada ćemo, dakle ovo deljenje više nije celobrojno, više ne delimo sa integerima, već on ovdje prepoznaje, kaže, hajde da napravimo da cijena bude double, kako će je predstaviti, pa jednostavno samo će napisati 200.0000 puta 89.000, dakle dodat ćemo taj zarez, imat će taj zarez, i onda će dobiti neki broj .000 i podelit će sa 7.000, ali tako, i onda će dobiti neki novi broj tačka, imat će opet tu tačku, ali tako, to je sama i poenta da dobijemo negdje tu tačku, to je zarez, ali neće više biti 000, nego ćemo dobiti neki broj, ali tako. Hajde da vidimo samo kad pokrenemo ovaj program što ćemo dobiti, dakle 2542.2542,857.143, ali tako. Sada smo dobili zarez i vidimo da sve to funkcioniše. Nadam se da ste ukapirali ovaj fazon, to je ovu foru, dakle imamo double, dakle to nam konvertuje ovo integer, ali samo u ovom izrazu u tip double.
Dakle, kako smo još ovo mogli da uradimo? Hajde da izbrišemo ovo, da vam pokažem još jedan tip konverzije, mada najbolje da koristite ovo sa zagradama, to je da ga konvertujete pomoću zagrada, ali mogli smo, na primjer, isto tako da uradimo, pošto sam rekao da je dovoljno da samo jedan član svega ovoga bude tipa float ili double i sve će ostalo biti. Hajde da vidimo šta bi se desilo kada bi napisali samo double za cijena, da kada bi samo konvertovali cijenu. Hajde da vidimo šta ćemo na izlazu dobiti. Dobit ćemo isto broj. Dakle, samo jedan član pri našem deljenju, jer kada pomnožimo double sa intom, dobit ćemo double. Double je jači od inta, to jest zarezi su precizniji, to jest nešto sa zarezom je precizniji od cijelog broja, dakle, dobit ćemo pri ovom množenju, opet cijela ova zagrada će postati double, to jest bit će tačka nešto na 0,00, i onda kada delimo nešto sa zarezom, kada delimo zarez sa cijelim brojem, opet ćemo dobiti zarez. Nama je, dakle, cilj da se pojavi taj zarez negdje. Dakle, bilo to u jednom ili u svim članovima. Bitno nam je konkretno ovdje kada želimo zarez, dakle vi možete konvertovati u koji god želite neki tip, ali mi ćemo konvertovati ovdje sada u double i dakle vidimo da funkcioniše i kako samo jedan član promenimo. Kako još možemo bez ovih pisanja zagrada pa tip promenljive koji želimo, možemo jednostavno, kako ćemo još dobiti zarez, ajmo kreativni malo da budimo, dakle možemo da pomnožimo ovaj izraz, na primjer, možemo i zaradu, možemo i sve, nebitno je, hajde kažemo puta, šta je neutral, to je šta je neutralno za množenje, pa množenje se ne menja ako pomnožimo tako sa jedinicom. 1 puta 5 je 5, 1 puta 6 je 6. Ovo vam pokazujem, ovo ne morate da koristite, možete koristiti prvi tip, ali ovo je jednostavno neka varijacija, hajde kažemo, puta 1.0, jel tako? Sad smo dodali zarez, ovo neće promeniti naš izraz, jer množenje ne menja kada množimo jedinicom, i hajde da vidimo šta ćemo dobiti na izlazu. Dakle, nemamo nigde zagrade, opet ćemo dobiti naš decimalan broj. Zašto? Zato što imamo sad zarez. Dakle, mi smo neutralno delovali, dakle, na naš izraz, kada množimo sa jedinicom ništa ne menjamo, samo smo napisali jedinicu kao 1,0. Eto, tako isto možete da vršite konverzije. To je isto jedan vid konverzije. Samo što zanima, htio bih još nešto da vam pokažem. Jeste, šta ako želimo da zaokružimo ovaj naš broj, to jest ovu našu decimalan broj na 2 decimale. Pošto vidimo da ovdje imamo nekoliko decimala, nekad ćemo imati i više, pa jednostavno. U ovom ispisu ovdje, bilo da pisalo posto lf ili šta već, možemo da ga sortiramo, možemo kažemo, hej, hajde da imaš 2 decimale, tako što mu kažemo između ovog procenta i f ili procent ili lf, ako imamo lf, dakle procenat i prvo ovo slovo, stavimo tačku, i napišemo koliko decimala želimo da bude. Dakle, iza tačke. Dakle, ovo predstavlja tačka, pa iza tačke koliko brojeva želimo da bude. Ako stavimo tačka 2, tačka 2 lf i pokrenemo program, vidjet ćemo da imamo samo 2 decimala. Dakle, to nam određuje koliko ćemo imati decimala iza našeg zareza. Dakle, tačka 3 imat ćemo 3 decimale. Je li tako? Dakle, tako možemo da sortiramo koliko ćemo da imamo ovih brojeva iza zareza. Eto, to bi bilo to za ovaj naš klip. Mislim da smo sve ovo obradili, nadam se da vam je jasno. Hajde samo da izmenimo iz prethodnog klipa kako ćemo sada raditi. Dakle, što treba da izmenimo u ovom našem kodu jeste da izmenimo tip ovog res del, pošto je to tako rezultat deljenja. Ovo je sad iz prethodnog klipa. Nadovezujem se, tako da sve je isto. Dakle, ako niste gledali prethodni klip, možete i prekinuti ovdje video. Ovo je samo neka dopuna na prethodni klip. Dakle, nazvat ćemo ga double, jel tako, očekivat ćemo neku vrednost koja ima zarez za deljenje. Jel tako? Dakle, double. Ok, sada naša res del ima vrednost double. Hajde idemo res del. Dakle, kako ćemo napisati sad ovo x, sad možemo, pošto znamo kako, možemo da ga pomnožimo sa 1.0 ili jednostavno ispred x-a, samo ne moramo ni ispred y, samo ispred x-a, hajde da jednu samo vrednost nazovemo, znači ćemo ga tipa double. Dakle, ti samo u ovom izrazu budi double, možemo staviti y da bude double, neće apsolutno ništa menjati. Ok, sad imamo sve, jedino što još treba promenimo jeste što ovdje želimo da predstavimo ovo kao posto lf, jel tako, pošto je sada naša res del će biti ovdje tipa kako se zove, long float, odnosno double, to jest bit će tipa double, izvinjavam se, i dakle kada bi ovo pokrenuli, dobili bi zaista 2,1428, dalje. Dakle, dobili smo pravu vrednost i eto tako smo malo izmenili program da zaista imamo pravo deljenje, a ne samo ono cijelo brojno deljenje. Nadam se da vam je bio ok klip, da vidim čisto koliko traje.
14 minuta, malo sam odužio, ali nadam se da sam pokazao ono što sam htio i nadam se da sam vam jasno objasnio. Ako imate bilo kakvih pitanja, pišite u komentare ili bilo kakve želje ili neke primjedbe, slobodno pišite u komentare i jedva čekam da se vidimo u sljedećem klipu kada ćemo najvjerovatnije raditi najvjerovatnije, ne i sigurno, if izraz. Pozdrav ljudi, do sljedećeg klipa i ćao!